Jesi spremna? Are you ready? Ready for a fight. U ne, ovo ne, dobro. Ne stane mi mogać nikom. Ajmo na noge lagano, gled. Znači lagano samo. Stisni noge uz motor. Znači nogama stisneš motor. I ne stišći prednju kočnicu previše. Nemoj sjedat. Naporno mi je. Da, normalno da je. Ajde još malo blizu. Kako dupe. Na noge! Na noge! Ajmo. Kak ide? Dobro je, malo me jebe kukom, opet. Dva prsta samo. I ovo mi je preblizu. Preblizu ti je? Da. Pa stavi nogu više iza. Pa tak. Sad si to kombinira, ti će ti... Nema jebati pisa kak vlad, pa sa vladom. Pa kaj? Usta. Ajde, šibaj. Odi tu dolje, desno. Ajde, gas. Gas, gas. Kaj si pala? Ja ti sam jako lijepo. Napravila sam ono kaj sam skužila, vidio sam da ne bude dobro pustio sa motori. Super. Ma sorry jebote, kaj? Gdje ideš kroz blato najveće? Moja cura je odlučila ići kroz najveće blato. Sorry. Ajmo. Boli me ruka, ali kad se vidim u grizu, ono se hoće. A probaj držat drugčije. Pa ne, da druga boli. Znači, zato što držiš sa svim prstima. Drži. Kuplom. A držala si tamo, zato te boli. Pa zato te ne mogu držat sva prsta na gore. A nemoj ga držat uopće, ubaci u brzinu i samo drži ovak gore na njemu. Kužiš? Znači, nemaš kaj. Ovak drži prste, znači na slonjene samo. Nemoj ga držat na pol stisnut. A? U brzini ste. Sad da, ali kad se voziš, pusti kuplung i ne diraj ga. Pa ne diraj ga. A kaj te onda boli?